Ništa, ništa. U redu je se u redu? Odi, odi lijevo, mislim da je lijevo Isusov grob. Da? Našem ti kome god kažem. Evo da vidite da smo tu. Evo Gordana je van kadra naravno. Ja sam van kadra zato što snimam uživo. Padi lokva. I pokušavam ne pati u nekakvu lokvu uzbud. Sad ćemo probati. Čekaj, gdje je? Samo malo stvije. Gdje je stube? Ti su nekakve stube. Ne, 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 baš na Isusov grob. Znam da je Matea zeknula. Dobro, malo mi se rupa pala. Iskala. Peti se. Iskadram, pa sam pogubila kadar. Dobro, ali evo ga, vratila sam ga natrag. Malo mi je hladno za ruke. A kaj bi ja trebao reći, ja nosim sve mobitel na stivu. Ovo je ružno. Kaj bi ja sad trebao reći? Čekaj, pizzerija, gdje je Isusov grob? Samo. E, ajmo tu desno, pa ću probat ići na ovu kuk. Čekaj, stvarno, evo. Čekaj, ne moraš igrat, tu ljubica mrake, ne vidim ispred sebe. Isusov grob, da. A, ručni vrat. Dobro, okej. Ručni vrat, dakle, ručni vrat. O, eto da, da vidite da smo tu, ići Isu, znači idemo tu, čekaj. A da, idemo gore, jesi spremna? Jesam, jedno sad se baš penjamo, sad ćemo se početi penjati po stepenicama. Spremam. Znači, s jedne strane, spremna? Jesam, spremna sam. Ajmo na 1, 2, 3. Da, tak. Polako. Ajmo. Idemo. Možeš? Mogu, mogu. Ajde, lagano. Samo lovim dalje ove... Dobro. Okej. Stani malo, stani malo, stani malo, stani malo da snimam. Dobro. Ali ima ih još, ne samo ih. Kako, kako? Jesi. Još malo. A, jesi li? Još malo. Sad ću mi neću da stane još malo. Jesi, ljubiće. Ok, možemo. Ajde, možemo. Ok. Polako. Idemo. Znaš kad sam se jedna boja da će biti? Malo su u početku bile copyright muzika, nadam se da me to u početku ne bude zikalo. Opa, čekaj, čekaj. Moramo malo. Evo, dragi moji. Hoćemo, čekaj. Došli smo. Sad ću probati zaokrenut kamer. Poslije ću reći šta je. Kažem, poslije ću reći šta je. Tu su sve u grob. Da. Pogledajte me svi. Curke, len. Mada ima, jel to je božićna i uskršnja prista. Pa je? Božićna i uskršnja je to ostala i tako nešto. Otvorili su to. Kako se valjda malo? Kako je za uskrs, je to radi? Valjeno ovo? Htjela sam ove, da, da. Kako to ne znamo? Da. Ovo je što u povljaru su čovječ. Vidiš kako je kako je. Ovo se polovi sad vidio, nije cijelo. Stvari trećine. Trećine. Jesi ljubi. Idemo da li jesam. Ovdje s druge strane. Tu s druge strane. Ovako sam, ovako.
Siđemo se polako. Kao što ste vidjeli, to je mnogo za to prepoznali. Ajde polako. To je između ostalog i uskrsna i božićna priča zajedno stavljena. Tako je. Na isto, ali samo što božićna sada uskrsna priča nije osvjetljena ili je božić. Tako je. Bravo, Ljubice. Bravo. Ali eto, pokazali smo vam malo. Sad ćemo proći jedan dio. I onda opet se natrag vraćamo malo. Da. I onda ćemo dolazimo cijeli dio, kažem, cijeli dio ćemo proći, eto vidite i donacije osvjetljene stube. Sad ćemo probati proći onaj dio koji nismo prošli. I onda ide moja gogica na foto session. Tako da. Eto, kao što ste vidjeli, gore smo bili, moram nekom mahnuti. Idemo dalje. Gore smo bili tamo kod groba, a sad se vraćamo i idemo na... To ćemo probati. To je malo, tako što ću malo osnuti neki je gor. Jesi li, Bobi? Jesam. Dobro. Našem. Koliko imamo gledatelja? Ako imamo nas... za sad dva, tri. Tri, tu vidim koliko ljudi gleda, ali evo imamo i komentara. Malo pa usput. Čekaj, samo malo, znajte, mislimo. Malo bolje. Da. Vidim. Da evo, sve ljudi, lijepo, ki... bez da ja komentiram, komentiraju nam gledatelji naši. Da. Eto da malo bolje, znam da nije ono kak bi trebalo biti, ali bolje je opet da se mi vidimo. Pa ćemo mi to malo ljepše osnimiti. Čekaj, mogu biti s ove strane. A dobro, ti radiš video ovako, ja radim ovaj live ovako da snimam samo borove i nas. Pa ajde, nešto ćemo uspjeti da skemijati. Da. I sad, pizzerija ne radi, dobro. I sad bi trebali bi... Mi ćemo probati ravno, nekako. Ok, znam da je malo zeznuta varijanta snimanja, ali... Ali gdje bi trebalo sad ravno? Čekaj, e, možemo tu, da ćemo i čekaj. Ajde malo pokuditi. Jasnice. Ok. Jasnice. Evo sad idemo malo suprotnim smjerom. Ne, pa idu kažu da je dobro. Onda smo bili na... Sad idemo prema jasnicama. Da, prema jasnicama, tako je. I Gogi, kaj kažeš na ovo? Predivno je. Da. Bar evo koliko sam do sada vidjela, ali predivno je, da. Sad ću te odvesti kaj i daje, nije to. To je samo tek početak. Da, dobro. Sad ćemo mi sada to. Preći, eto da vidite iza mene šta se nalazi. Evo, čekaj da vidim gdje je moja Gordana, moja Gordana. Ja sam tu, ali sam sa svojim mobitelom. Pokušavam se sa svojim rukom da govorim malo. Dobro. Eto, ljudeki, da vidite jedan veliki dio. Šta da vam kažem? Eto, šećemo se. Poslije dolazi fotkanje. Malo ćemo napraviti slika za Instagram, da vidimo, da vidite gdje smo bili, šta smo radili i tako. Sve ide u svoje vrijeme, eto. Da. Naš autoprivodnik je autoturist. Evo, nastigli smo do jaslica. Samo malo. Evo da vidite jaslica. Sad ćemo ući tamo. Napravimo koju fotku.
Eto ga. Jesi ljubice? Jesam, ovoga, približim se. Ajde. Ja sam otišao na desnu, ljube. Čekaj, ne brini. Ajde. Jesi? Dok moja draga tamo obiđe stvari, ja ću se malo udaljiti i tako. Ne znam kaj se zbiva, ali dobro. Ja? A, Bože. Ima, nemoj. Ma nemoj. Ja tebi pobjeć, pa ja bi bio krš od čovjeka. Ha. Tako, eto vidite. Ljudi. Gdje smo? Evo Gordana snima live. Znate, moram paziti i na sebe i na nju, da ne bi fakat tu uletila u jezero. Ovo tu pored nas je jezero. Tako da znaš. Dobro. A sad ćemo se probat spustit do. Ćao, Goco. Kako si mi ti, lepotice moja? No, nećemo se tako razgovarati. Ja sam dobro, hvala na pitanju. Ljudeki, da vam odmah velimo, mi smo, pitajte pitanja, isključivo za obitelj svoj. Ne odgovaramo na nikakve. Ne dozvoljavamo na našem službenom Instagramu nikakva upucavanja ili takva neka gluparija. To se odmah rješava po službenom dužnosti. Znači, držimo se teme. Tema je danas šta? Salaj, obitelj Salaj. Pitanje. Ole, češ svinje, kako se deru. Sad možete samo pitat, eto vidite da smo u obitelji sam. Stani malo. Reci. Stani malo, vidi da snimam, ne mogu samo tako otvoriti do ovoga. Okej, ljube, ajde, stao samo. Jesi? Jesam, ajmo dalje. Dobro. Idemo dalje. Sad se moramo tu dobro prisjetiti. Aha, tu su nemre. A ja sam tamo. Ne, ne možeš tu. Vidiš da je zatvoreno. Da, vidim. Evo, tu je vodenica. Ali nažalost ne radi. Ha. Stari mlin. Vodenica se zove Stari mlin. Da. Eto. Evo sam vam da malo snimim, koliko mogu. Mi malo mogu to slab. Već na bateriji i na svemu. Dobro, sad ćemo gacit live pa ćeš preći na fotkanje, da imamo fotke. Dobro. Ljudeki moji, eto, mi ćemo sad... Sad u glavnini smo toga najvažnijeg snimili. Tako je. U live-u, a uključit ćemo se možda za jedno pola sata, sad trebno ponovno živo. Da. Ali sad se evo isključujemo. Tako ja je. Vas ovako pozdravljam. Pozdravljam i mašem vam. Vidite. Tako da evo, to je za sad bilo to. Da. A kasnije ćemo vam još malo pokazivati. Da, sad ćemo tu probati. Čekaj, smo tu bili, nismo. Gdje smo? Čekam, tamo se ne vre da nije osvjetljeno. E, sad ćemo probati onda
Otići, to smo. Završi video. Ok. Mogu ja tebe dobiti da pređemo ovaj mostić? Pa? Da samo podijeli. Da pravim. Ej, samo podijeli. Podijeli, gore napiši. Uživo. Hvala je bilo ništa. Nastavnica? Da. Kaj se sam napravila? Dobro. Godine izražen za nastavnu sliku. Samo malo nastavnica. Gdje da napišem šta? Dalje samo stisnem. Da. I tu nastavnu napišem. Uživo sala je. Aha, dobro. Ajde. Gdje sam objavio? Dobro. Ok, idemo sad dalje, probat ćemo tu napraviti okrug. To je li se to objavi. Dobro. Čekaj, a kad bi mi... Čekaj, ajmo ovak, ovak ćemo čekaj. Od idemo tu, daj rukicu. Ok, može. Daj. Opred, duboka voda, dobro. Kad je duboka voda, onda će biti opred. Ajmo ravno. Ovo sam Ljudek i ja solo kadru. Naravno, moja ljubav će se pridružiti čim prođem ovaj dio. Jer piše duboka voda. A ne znam kaj im to znači, dobro. Ovo je lijepo snimiti, uživo. Evo ja snimam kamerom. Okay. Idemo, idemo. Znaš kad ja mogu držati svoje voljene. Eto. Polako, vidite. Eto, polagani. To mi snimaš video uživo ili... Ne, za YouTube. Za YouTube. A, čekaj. Za YouTube snimamo kadrove. Eto, pa ćemo sad tu negdje. Idemo vidjeti, čekaj. Možem. Ne, taj piše. Okej. Okay. Ovo je lijepo. Idemo probat proći među ove. Sad ćemo probat proći. A ja ću sad malo spratiti. Može, opali. Okini, šta bi rekli neku fotku. Okini. Jesi? Ovo samo. Eto da vidite iza mene. Vidim kad bi ja... Jesi ljubica? Ja sam ljubica. Ajde. Samo da... Da približim. Pokušam približiti, ali... Hoću ispiti, neću. Hoću. Tako.
Zato je mi snimatelj i fotograf. Ha, bože moj. Da. Da, malo ono je tamo drugu stranu, ma... Mogu krenuti ribica, stojim na jednom mjestu ohla. Možeš, još malo sam. Ajde. Evo ga, gotovo. Možemo. Ajmo da malo još napravimo koliko slikica, nešto. Ali ja ti nemam baš puno veliku memoriju mobitela. Ok, da to imam ja. Znači ja tebi te slike poslati, tako da... Ok, budem ja sad fotko malo više pa ću imati. Eto, ja imam za to sve, a kažem, sad ću moje... Eto, tu ćemo se ljudeki... Oprostiti od vas. Od vas. Mi idemo da se fotkamo, da se zekamo i tako. Eto, to je bilo za sada to. I mi se vidimo. Držite se i javimo se još pred odrazak. Pozdrav. Pozdrav. Večer, ljudi moji dragi. Večer. Kako se ono kaže, mi smo došli... Stigli smo mi u Zagreb. Tako je, došli smo do kraja našeg vloga. Stigli smo u Zagreb, malo smo prečekali bus malo duže, malo smo se smrzli, a bože moj, a kaj sam? To je tako. To je tako. Ali sve u svemu, da kaže, da se prisjetimo kratko, bilo nam je lijepo. Jako lijepo. I je moja gubica je snimala live. Ako niste kaj primijestili kako je moja gogica trčala za mnom, ali dobro, vidjet ćete video, ništa, mi se vidimo sutra jer... Da. Da. Budemo vidjeli šta ćemo snimati dalje, a mi vam želimo laku i ugodnu noć. Zdravo, pozdrav. Pozdrav.